Glavnom ulicom u Arilju danas su prošetali fudbaleri, doktori, lovci, spajdermeni, lavovi, vile, veštice i mnogobrojni drugi likovi iz filmova, ali i svakodnevnice. Neka odeljenja prvog razreda bila su jedinstvena u svojim maskama. Zajedničkom maskom smo želeli da pokažemo eto složno odeljenje gdje su roditelji uzeli učešća. Od početne ideje kreće se u realizaciju s pomoć roditelja, završe, urade, pomognu nam i mi smo svi zajedno. Šta smo mi? Šta radimo na maskembalu? E, to su naši kućni ljubimci koji smo mi danas radili. Nastavna jedinica je kućni ljubimci, rađena iz srpskog jezika, pa je tematski povezana sa maskembalom i eto nas kao čiča gliše koji šetaju i kućne ljubimce svi zajedno. Kako ste se vi danas maskirali? Ajde ti. Čiča gliše. Mi smo čiča gliše. Aha, šta radi čiča gliše danas? Šetaju kućne ljubimce. A otkud vas čiča gliše? Ste imali nešto u školi da ste učili, a? Da. Ja sam se maskirao u kokicu. Kako si ti to pravio? Jesi sam ili ti je neko pomagao? Pomagala mi je majka i kuma. Kako se, objasni mi samo malo kako si ti to napravio. Pa ovdje je karton, onda ovdje je por pena i ovdje i ovdje samo smo dodali papir i iscrtali. Tvoja bila ideja ili nečija druga? Moja. A maskirala sam se u anđela. A šta anđel treba da ima pa ti imaš? Sebe. Da, pa ja sam išla u Užice, a ja sam prvo htjela da bude mačka, ali sam našla anđelska krila i onda sam smislila da budem anđela. Znači najbitnije je da imaš krila, tako? Ajde, okreni se slobodno da mi to vidimo. Pod sloganom Šta detetu treba da raste do neba, Dečija nedelja ove godine traje od 3. do 9. oktobra. U vrtićima i školama obeležava se nizom aktivnosti prilagođenih najmlađima. Cilj obeležavanja Dečije nedelje jeste skretanje pažnje javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava, na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima.